Svaki izlazak sunca slika novi početak, ali za Artura često je isticao stari problem. Njegov sin Leo bio je bistar i pun duha, ali je imao promenljivu odlučnost. Onog trenutka kada bi zadatak postao izazovan, Leov entuzijazam bi brzo nestao, zamenjen uzdahom predaje. Artur je žudeo da usadi Leu pravu suštinu istrajnosti, ne samo sirovu snagu, već i inteligentnu izdržljivost. Jednog popodneva Artur je odveo Leo u svoju pretrpanu radnu sobu ispunjenu visokim policama za knjige i zaboravljenim blagom. Pokazao je na izuzetan, stari mesingani kompas koji je stajao na samoj gornjoj polici, skoro dodirujući plafon. Taj kompas, sine, izjavio je Artur, bio je tvog pradede. Tvoj je, ako ga možeš uzeti. Leove oči su zasjale, a zatim brzo potamnele. Polica je bila nemoguće visoka, daleko izvan njegovog dohvata. Soba je bila lavirint knjiga, kutija i nameštaja, što je merdevine činilo nepraktičnim, čak i opasnim. Leo se namrštio, mrmljajući o nepravdi svega toga. Prvo je pokušao istezanjem, uzaludno skačući, prstima dodirujući samo vazduh. Zatim je dovukao malu stolicu, opasno se klateći, samo da bi otkrio da je kompas i dalje nekoliko centimetara daleko. Frustracija ga je izjedala. Tražio je čvrstu knjigu na koju bi stao, ali pod je bio previše neravna. Razmišljao je čak i o dugačkoj, tankoj držci metle, ali je ona samo gurnula kompas dalje, rizikujući pad. Nemoguće je, tata, uzviknuo je Leo, bacivši ruke u vazduh. Artur, posmatrajući iz svoje fotelje, samo se nežno nasmešio. Nemoguće, Leo, ili samo nije očigledno. Ponekad odgovor nije u tome da dosegneš više, već da vidiš drugačije. Prestani da gledaš, nagore, na trenutak. Otišten, Leo se spustio na vreću za sedenje, njegov pogled je lutao od impozantnog police do haotične sobe oko njega. Pratio je linije antičkog stola, šaru na tepihu, a zatim, njegove oči su uhvatile nešto čudno. Tamo, gotovo nevidljiva na tamnom drvetu police ispod, bila je tanka, tamna nit. Činilo se da nestaje iza gomile knjiga. Prateći njen suptilni put očima, Leo je shvatio da se proteže sve do gore, preko gornje police, i bila je vezana za antički kompas. Artur je orkestrirao ovu složenu postavku. Sa iznenadnim naletom razumevanja, Leo je pažljivo pomerio knjige sa donje police, otkrivajući dužinu kanapa. Nežno ga je povukao. Kompas, umjesto da padne, graciozno je skliznuo napred, nagnuo se preko ivice i meko sleteo na debelo, savijeno ćebe koje je Artur prethodno suptilno postavio na pod. Širok osmeh se raširio Leovim licem. Nije morao da se penje, samo je trebalo da posmatra. Artur je prišao, podigao kompas i predao ga svom nasmejanom sinu. Vidiš, Leo, prava istrajnost nije uvek u sirovoj snazi ili ponavljanju istih neuspelih pokušaja glasnije. Radi se o povlačenju, posmatranju celog pejzaža i identifikovanju pravog problema. Izazov nije bila visina, to je bila skrivena staza, pametno rešenje. Najveće životne prepreke često ne zahtevaju više napora u pogrešnom smeru, već novu perspektivu, kreativnu misao. Ponekad, najizdržljiviji um je onaj koji zna kada da prestane da pokušava da silom otvori zaključana vrata i umjesto toga traži ključ. Leo je stegao kompas, lekcija urezana dublje nego što bilo koje predavanje može preneti. Koje skrivene staze čekaju da ih otkrijete. Nemojte samo gurati jače, razmišljajte pametnije. Ako vas je ova priča inspirisala da tražite nova rešenja, lajkujte nas i pretplatite se na ime kanala za još priča o mudrosti i neočekivanim trijumfima. Podelite svoje priče o pametnoj istrajnosti u komentarima ispod.